3-3. Četiri-tri za Emiliju, prvi set. Tri za Emiliju. Je li on to polomio? Nije. Nije polomio. Nije se gubio samo dva gema. Aha, stvarno, svaki čas. I staći ćemo. Moraš da plaćaš. A ono, da, finale, da. Odlično. 1000 eura upika. Super. Ali samo ne žavljaju.
set lopte. Četiri vodi Emilije. Četiri za Emiliju, prvi set. Početak drugog seta. Drugi set, Emilija vodi 1-0. Nisam, zato što nisam stigao. Ja sam stigao za zadnjih 8 sekundi. Žao mi. Malo sam slikao, ima da biće lepe slike. A mi smo računali na snimku iz finala. Jeste, jeste. Lepi klub. Evo sad Katja kaže da je MTP. Thank you.
3-0 za Emiliju, drugi set. За Емилио, други свет. Yeah, that's it. Thank you.
5-1 za Emilija. Match lost.